Dobro jutro, Ana, tebi, dobro jutro, poštovani gledalci. U Srbiji je juče registrovan prvi slučaj novog soja virusa korona Omikron, a stručnjaci i dalje apeluju na vakcinaciju jer je to, kažu, najbolja prevencija u borbi protiv širenja virusa korona. Kako protiče imunizacija u Pirotu? U narednim minutima o tome razgovaram sa doktorkom Marinom Manić, koordinatorom Doma zdravlja za imunizaciju. Doktorka, ima li gužve ovih dana na vakcinalnom punktu? Nažalost, nema. Unazad dve nedelje smanjuje se broj onih koji su zainteresovani da prime pre svega prvu dozu, a i treću. Ja kažem da to nije dobro, da treba da se nastavi sa vakcinacijom, jer novi soj je zarazniji, brže se širi, a znamo da je jedina prava zaštita od virusa vakcinacija. Tako, evo, apel da naši sugrađani dođu da prime pre svega treću dozu i naravno prvu dozu oni mlađi. Kada je reč o trećoj dozi, ona ne mora da bude ista kao prve dve doze? Tako je. Može da se primi bilo koja vakcina, tako da dođite, imamo sve vrste vakcina trenutno. Mala je zainteresovanost za Modernu, pa njih usmeravamo ka Nišu, ali sve ostale vrste vakcine imamo. Da li je za neku vakcinu neophodno zakazivanje ili ne? Ne. Znači, svakog radnog dana od 8 do 12, 13 časova mogu da se prime sve vrste vakcina. Jedino je za AstraZeneca zakazivanje, odnosno pravimo spiskove, jer je to specifična vakcina, 10-dozna, pa da ne bi bacali doze. Koliko su zaštićeni oni koji su preležali virus pre, recimo, 5 ili 6 meseci i da li je neophodno da i oni ipak prime treću dozu vakcine ili ukoliko nisu bili vakcinisani da sada krenu u proces imunizacije? Ako nisu primili ni jednu dozu, najbolje bi bilo već posle 5 meseci da dođu da prime prvu dozu. Ako su primili prvu dozu pa su dobili virus, treba da dođu posle meseci i po dana, a ako su primili drugu dozu, znači treba da prođe minimum 3 meseci od onog perioda kad treba da prime treću dozu, to je obično 4 ili 5 meseci. Znači, ako su međuvremenu bolovali, još 3 meseci posle prestanka simptoma. Zašto je sada pravo vreme da se vakcinišemo? Sada padaju brojke i obično kada je između tih takozvanih talasa, vi uvek apelujete da je to zapravo vreme za vakcinaciju. Zbog čega? Tako je. Pravo vreme da se primi vakcina je kad virus je u manjem opticaju, zato što posle prijema vakcina treba još 2 nedelje da se stekne onaj pravi imunitet, tako da evo apel. Apel je i zato što nam idu praznici, novogodišnji, božićni, pa idu slave, onda je veći broj ljudi u zatvorenom prostoru, tako da je ovo pravo vreme kad je zatišje, znači kad nema mnogo obolelih, da se dođe da se primi kako prva, tako i treća doza. Najveće interesovanje za treću dozu, ajde ako pogledamo unazad mesec dana, vakcinaciju u Pirotu? Tako je. Oni koji su primili prve dve doze, oni redovno dolaze i za treću dozu. Nažalost, smanjio se zainteresovanost za prvu dozu, pa ja kažem, apel je da pre svega ona mlađa populacija, jer će oni sada idu na proslave, na slave, da dođu, da prime prvu dozu, jer primajući vakcinu štite ne samo sebe, nego pre svega štite one svoje najstarije. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, nastavlja se imunizacija ovde na punktu na zatvorenom bazenu. Sve vakcine koje su u opticaju u Srbiji i ovde ih ima i najmanje interesovanje za Modernu, kaže doktorka Manić, te doze se preusmeravaju neretko i ka Nišu. Studio.